igual que penas de amores. Hace tiempo tuve anhelos, alegrías y sinsabores. Al mirarlos algún día me decían así llorando: no te olvides, vida mía, de lo que te estoy cantando. Que un viejo amor ni se olvida ni se deja. Que un viejo amor de nuestra alma sí se aleja, pero nunca dice adiós. Pasado mucho tiempo y otra vez vi aquellos ojos. Me miraron con desprecio, fríamente y sin enojo. Al notar aquel desprecio de ojos que a mí me lloraron, pregunté si con el tiempo sus recuerdos olvidaron. Que un viejo amor ni se olvida ni se deja. Que un viejo amor de nuestra alma sí se aleja, pero nunca dice adiós. Dakle, ono što sanjate noćnu do sutra dan skicira i
kasnije je stavljena grafičku ploču i evo dolazi do ovakvih radova koji su, što se tiče tehnike, fantastični i što se tiče kvaliteta izuzetni, a što se tiče vrednosti, poprilično su vredni. O njemu će nešto da pročita Anja Injac, ali samo za trenutak da vam kažem šta je to što nas čeka ovih dana. To je Međunarodna izložba umetnosti u minijaturi, otvaranje u subotu, 15. septembra, 3. po redu, otvaranje svečano je oko 19 sati uveče, program celodnevni traje od 12 sati, svi naši građani, njihovi gosti mogu da prisustvuju svim dešavanjima u okviru programa otvaranja od samo prijema umetnika od 12 sati do otvaranja uveče, odnosno dobro je posetiti Rajkovu pećinu jer ćemo i tamo imati osim prezentacije domaće kuhinje i kuhinje sa Omana i jedan performans odnosno u samoj pećini, odnosno jednu magiju, magiju magije. Dakle, bit će izveden mađioničarski trik koji je jedan od najboljih trikova izveden u Helsinkiju na svetskom prvenstvu. Evo i to je jedna specifičnost Narodnom izložbu i nas kao organizatora da taj program bude s jedne strane zabavan, drugi informativan, a s treće i onaj glavni naš cilj jeste da bude promotivan, jer ćemo nakon pećine obići rudnik bakra Majdanpek, a onda ćemo posetiti ovu izložbu sa gostima koji budu prisutni u našem gradu i nakon toga je to slobodno vreme, odnosno neformalni obilazak crkve Svetih apostola Petra i Pavla i svega ono što u našem okruženju imamo, a što posetioci mogu za tih nepunih sat vremena, slobodnog vremena da sami obiđu i vidu. I kažem, u 19 sati se dešava to, ali pre dešavanja i svečanog otvaranja je i umetnička radionica za izradu nakita od keramike koja je započeta u letnjem periodu u fojeru galerije, gde smo imali oko 50 i nešto učesnika naše dece iz grada, ali i dece koja su bila gosti naših sugrađana ili su pak negde na strani žive, a odmah proveli u Majdanpeku i tako da je i ta radionica postala međunarodna jer smo imali učesnike iz drugih zemalja. I još jedna radionica, to je radionica učenika osnovnih škola koje vodi Anica Maksimović, a nisam rekao da ovu za dizajn nakita vodi Ljubomir Filipović i Gordana Mitrović, da će se to desiti upravo pre početka otvaranja međunarodne izložbe sa namerom da ljudi koji dođu u Majdanpek vide da je nama najvažniji cilj u stvari edukacija mladih i da na taj način stvaramo generacije koje će jednog dana ovde držati ili otvarati svoje izložbe, da prezentovati naš grad i dječji i našu kulturu, a i obrazovanje na viši nivo od toga na kome smo sada, naravno da nije loš, ali uvijek se može bolje. I još jednom da vas pozovem 15. dakle to je sada u subotu, da ispratite celokupan program Međunarodne izložbe umetnosti u minijaturi, jer je zanimljiv, kažem, kako za goste sa strane, ali bit će zanimljiv i za nas i samog grada, jer bit će, naravno, na samom otvaranju, da kažem, to bit će još iznenađenje, ali ako vam sad to kažem, to što će se desiti na samom otvaranju, mislim da je zanimljiv. I to je što se tiče umetnosti u minijaturi. Eto da pomenem da Majdan Art jeste u toku, umetnici rade u radionici Zlatara Majdanpeka kada je u pitanju dizajn nakita, u radionici u ateljevu M kada je u pitanju dizajn keramike i naravno imamo umetnike koji su slobodni, a radi se u kategoriji digital art, koji slobodno se kreću po našem gradu i zabeležit će ono što oni misle da je njima zanimljivo i to je ono što će
će naravno ući u katalog Mojina Narta za 2012. godinu. Dakle, proširili smo, kao što vidite, i aktivnosti Mojina Narta i čitav koncept Mojina Narta sad se već je u nekom drugom smeru, ali u više pravac u istom smeru. Eto tako, nazovemo to naše šetanje kroz različite oblasti vizualne umetnosti. I da se vratimo ovoj izložbi, da kažemo da je Viktor Fernandez dobitnik Kulusove nagrade na prvom trijenalu grafike u Beogradu prošle godine, da je bio gost Beograda, bio gost Ulusa, preko udruženja likovnih umetnika Srbije i da smo na osnovu njega i sve saradnje koje imamo sa Meksikom došli do toga da ćemo vrlo brzo da potpišemo ugovor o i sporazum o saradnji sa Univerzitetom Veracruzana i da ćemo na osnovu toga uspeti da naše umetnike šaljemo u Meksiko dakle, bez nadoknade i svih troškova tamo, to će biti obezbeđeno, na specijalizaciju u oblasti svih vizualnih umetnosti, zato što tamo gde će naši studenti i umetnici da idu, postoji 20.000 studenta na Univerzitetu Veracruzana i dakle, idu u mesto gde mogu da se bave bilo kojom oblašću, da se bave vajarstvom u bilo kom materijalu, da imaju obezbeđene ateljeje, pomoćne radnike, smeštaj, ishranu i sve to, kažem, na osnovu te saradnje i mislim da ćemo vrlo brzo da imamo jednu našu menopečenku koja će da otputuje u Meksiku upravo na takvu jednu specijalizaciju. Eto, ja sam malo proširio ovo, ali radi se o Meksiku i Fernandezu, čovjeku koji jeste iz Meksika. Autor projekta biće u subotu i kad bude posveta ovoj izložbi, ona će više da kaže o samoj izložbi i toj saradnji i načinu uspostavljanja međunarodne saradnje u ovom slučaju sa Meksikom. Ali da čujemo ko je Viktor Fernandez, izvolimo. Otvaranje izložbe grafika Vega Viktora Fernandeza Kastilja pod nazivom Nebo je takođe zemlja. Viktor Fernandez Kastiljo, rođen 1963. godine u gradu Meksiko. Od 1987. do 1991. godine magistrirao na Fakultetu za grafiku na Akademiji lepih umetnosti u Krakovu. Od 1991. do 1992. godine specijalizirao grafiku na Nacionalnoj školi lepih umetnosti u Parizu. Izlagao je na 17 samostalnih izložbi u Meksiku, Poljskoj, Kanadi i Srbiji. Učestvovao je na brojnim prestižnim bijenalima i trijenalima u Poljskoj, Japanu, Bugarskoj, Italiji, Kanadi, SAD-u, Koreji, Nemačkoj, Srbiji, Urugvaju, Egiptu, Makedoniji, Kubi i Meksiku. Za umetničku aktivnost nagrađivan je od 1994. godine brojnim nagradama i priznanjima u Meksiku i inostranstvu. Živi i radi u gradu Meksiku kao profesor na grafičkom odseku Nacionalne škole lepih umetnosti. Evo u najkraćem, to su osnovni podaci o Fernandezu, sve više o njemu možete da pročitati u katalogu, mislim da imamo dovoljno broj primeraka. Ovim je izložba otvorena, izvolite gledajte sve stručne informacije, možete dobiti od Lepisa Miloša Visiminovića, u subotu, kada bude, ali imate program u gradu, kada bude bukvalno razgovor o izložbi i jednim projektima koji se realizuju na našem gradu. Hvala lepo. Thank you.
unos ojazos negros, igual que penas de amores. Hace tiempo tuve anhelos, alegrías y sinsabores. Al mirarlos algún día, me decían así llorando: no te olvides, vida mía, de lo que te estoy cantando.